kasnimo malo sa snimanjem, ali tu smo, pakujemo se, idemo na novo putovanje. Evo sad ću ja da pomognem ljudima. Tu je Beko, tu je Marina. Čekaj sad, trebali smo ovdje da potrpamo još šta možemo. To možemo, ajde, bit će ovdje. Javljamo se posle sa mjesta događaja zločina. Spremni smo napokon, krećemo daleki put, bre! Ovaj početak, kilometraža, da vidimo. Koliko ćemo imati, pa možda sad još da rekla. Onda, dobro. Dobro. Spakovali smo, molim vas za... Dobro. Prijatno, pije se, dobro je. Beko, vozište je sigurno, sigurno je. Pa ništa, krenuli smo na put, idemo na skijanje. Idemo daleko, imam puno da vozimo. Idemo u Francusku, tačno mjesto, ja ne znam ni da izgovorim, to ću vam tamo reći kad stignemo. Gde idemo i šta ćemo tamo da radimo, šta ćemo, skijat ćemo se naravno. Beko će da vozi board. Ja ću da učim skije da vozim, jer nemam pojma. Tako da nekada ću da brzo savladam da mogu da uživam. Bitne informacije za početak puta. Krenuli smo petak. Koji je januar? Sutra je badnji dan, znači danas je peti. 5. januar, u podne iz Novog Sada, idemo preko Hrvatske, Slovenije, Italije za Francusku. Treba nam nekih, pa treba nam dosta, staćemo na pola puta u Italiju u jednom mestu, to ćemo vam isto snimiti, tako da želim vam sretan put i posle se uključujemo naravno sa bitnim informacijama sa puta. Da li će vam se javiti ova gospoda, ne znam. Beko, molim te, javi se. To Beko je tu u miru. Valentina, vrari. To je to. To je ekipa za skijanje. Pridružit će nam se još jedan član, Marini, moj brat. Tako da bit će fina ekipa. Uživat ćemo 9 dana na skijanju. Nadam se da ću da savladam. Opet se ponavljam, bord nisam savladao pre 3-4 godine. Taj snimak ćemo da ubacimo, ali to Beko drži negdje u arhivi. Tako da ćemo da ubacimo kako sam padao par dana. Nadam se da ovaj put to neće tako da bude. Jer sam od zato sam izabrao skije. Tako da idemo da ne smetamo Beki, jer Beko je skoncentrisan na put. Prijatno i doviđenja. Ništa, nisu pijele rakiju, ja sam stao da kupim 2 litre rakije, litru kajse i litru šljive. Jer mi nismo stigli do sela da odemo da napunimo naš tank s našom rakijom, tako da smo morali da kupimo. Kupili smo ovde ispred Iriga, ima pored puta, ljudi prodaju, stali smo na jednom tezgi, čovjek je svog domaćinstva, sve. Tako da, šta si rekla? Šta si rekla? Reci nešto, molim te, reci. Nasmej se za ljude. Ćao, mama. Beki se piški. Beku, ti imaš goru peču od mene. Beku je u godinama, čovek. Baš tamo u publici, Beko, da se i usreti i upišati. Imamo do... Da idemo, kako zove ovo mesto u Italiji? Sestrine? Ne. Sestrine. Pa kako zove ono mesto? Nebitno. Kako? Mestrino se zove mesto u Italiji, to je kod Padove, imamo još 450 km. Trebalo bi ja i Beku uskoro da se promenimo za volanom i da nastavimo odmah dalje. Bila je gužva na granici, čekali smo jedno sat i po vremena. Tako da to nas je malo zeznalo, ali nema veze. Idemo dalje, lagano i jako, polako i jako. Dobro je, Beko, jevem ti. Ništa, Beko me snima. Imamo 3 km, 2 km do italijanske granice, izlazimo iz Slovenije. Kiša je počela da pada. Mislim da imamo nekih 180 km do Padove, tamo do tog sela, gde ćemo da prespavamo, pa gde ćemo nastaviti dalje put. Evo, putujemo već sada 8 sati. Tačno 8 sati putujemo. Menjali smo se Bekson i ja u vožnji. Dobro je što smo uzeli da prespavamo ovamo u Italiji. Tako da, javljamo se iz Italije, iz sobe, treba još i trenirati danas. Jebem ti posao!
posle 10 sati vožnje smo stigli u hotel, mesto Mestrino. Sutra ću više da snimim i mesto i hotel i sve, tako da idem sad da odradim trening što treba da se odradi. Ta jedan dnevno, vidjet ćemo koliko će to biti sada odrađenog, mislim da će biti jedno fino istezanje. I onda da sutra možemo da nastavimo put dalje. Tako da sutra nastavljam snimanje sa putovanja. Imaćemo doručak, ujutru snimam hotel, snimit ću malo mesto, šta ćemo otprilike da kupimo sve za hranu. Tako da bit će materijala. Do 8, odspavili smo nekih 6-7 sati i imamo još nekih 500 km do krajnjeg odredišta u Francuskoj, tako da idemo da doručkujemo, idemo u Italiju ovdje u prodavnicu da pokupujemo što nam treba od hrane za par dana i nastavljamo dalje. Tako da ustajte, dobro jutro. Mesto Mestrino, mi smo svi nas došli. Sad ćemo malo snimiti hotel iznutra, jer je stvarno prelepo, nekom starom izdanju i snimljen, koji je snimljen napravljen. Tako da, vidite. Ima mali bar sa šankom. Evo i recepcija ovdje. Doručkovali. Švedski sto. Evo da se gore penje za hotel. To je za prenoćište. Ovo da smo sinoć ušli, to je sporedni ulaz, tu nam je i auto. Ima gore u stepenice, idemo. Stvarno je perfekcija za nas koji nismo navikli ovaj stil. Kao predsoblje, tu ima par soba. U centru sela smo smešteni, tako da sve je full. Ovo je naša soba. Tu je jedan krevet. WC je zauzet. Dobro, ništa. I druga soba, no, spratka je. Tako da sve u svemu, evo ga pogled, to smo da vidite. Gledamo u centru, gledamo u centar i to je to. Vidimo se uskoro iz prodavnice. Upali smo u prodavnicu da kupujemo sve što nam treba. Interspar, hteli smo u Lidl, ali ajmo Interspar da probamo, stvarno ima svega, cijene ne znamo koliko su, vidjet ćemo na kraju koliko će izaći račun. Ali ćemo da uzmemo za par dana, bit ćemo tamo 9 noćenja. Ajde onda da se... A to je za koliko ljudi? Beko maši, Beko. Aj mašite vas dve. Marina. Aj Valentina, kao da te zanima da mašiš. Čuješ? Da li će pustiti treneru da popije pivo usput ili Beko vozi? Je li tako, Beko? Ti voziš? Da, da. Peroni. Šta je ovo? Pa pivo. Daj nam da tankujemo, bre! Alo! Rekar, dobro. Ništa, evo pitajte ovog Italijana. Puni smo ko čep, tankovali nismo. Puni smo skroz. Zdravo! Ćao! Jeste sipali gorivo? Kartica Valentina? Nije. Nije, nego ti nije prihvatilo. Nije ti prihvatilo karticu. Zašto imaš plus 5 kila više. Radi. Uspjeli smo da tankujemo. Idemo, bre.
Nismo u vremenu, prošlo je 10 sati, ali lagani smo, imamo još 5 sati da tamo da putujemo. Gde smo? Ko zna gde? Možda je vama kratko, ali se mi i dalje vozimo. Mogu da vam pokažem Milano ako želite. Evo. Da vidite kako to lijepo izgleda. Tu je sve u redu, sve u fullu. Čekali smo malo duže na naplatnoj rampi, nekih 20 minuta, baš velika gužva. Nadam se da ću jednom, to jest da ću od ovih par videa što ću izbaciti malo da objasnim više o dužini i ruti puta, kuda se ide, šta vam treba, koliko vam treba. Tako da, gledajte i dalje malo Milano. Hoćemo li stići više? Imamo još, eto, koliko, 39 km. Prošli smo neki tunel između Italije i Francuske. I nemamo još tu puno, nema puno snega, ali pada nešto malo, ali gore se vidi da je snežno. Ulazimo u selo, posle jako dugo sati putovanja, sva sreća pa smo odmorili, ali da ne smaramo više s tim. Imamo da nađemo smeštaj za prvi deo zimovanja, mislim da će biti dovoljno u ovom videu da vidite kako smo putovali, kuda smo išli. I pravo ideš samo na kružnom toku desno gore, snimit ćemo drugim klipom, imamo će vidjeti i smeštaj i sve ostalo, bit će više video zapisa sa ovog zimovanja, više nego sletovanja, vamo desno. Tako da, na vezi smo, čujemo se, vidimo se, veliki pozdrav. Ako još postoji ovaj prolaz? Ako bude loše vreme, nećeš ti vidjeti sunce. Vidiš, to je to. To je to. Ne možeš da izlaziš negde tu levo, desno. Evo ga bus ispred, da. Evo ga bus.